Pozdrav svima, nastavljamo da rešavamo diferencijalne jednačine. Ovde u ovoj lekciji ćemo imati diferencijalne jednačine koje su, ajde da kažemo, kobajagi drugog reda, ali koje možemo da svedemo na neki niži red, da ih spuštimo na više načina. Ovde imamo prvu diferencijalnu jednačinu, x, y sekundum plus y prim da je jednako x, to je jednačina drugog reda. Međutim, mi ovde primećujemo da ovo ovde što imamo je kao da smo mi imali recimo x puta y sekundum pa od toga da smo tražili, da kažemo, izvod. I onda bi to bilo jednako izvod od x puta y prim plus x prepišemo puta izvod od y prim, odnosno bukvalno je to jednako izvod od x prima je 1, znači bilo bi 1 puta y prim plus x puta y sekundum. Dakle, bukvalno dobijamo x y sekundum plus y prim, što je bukvalno ovo ovde. Dakle, mi to ovo ovde što imamo možemo da napišemo kao da je to x puta y prim, pa prim da je jednako x. I onda ćemo sada to da integralimo i sad to kad integralimo, integral i ovaj izvod ovde sa leve strane se poništi i bukvalno nam sa leve strane ostane samo x, y prim, a sa desne nam ostane integral od x dx, odnosno x, y prim nam ostane integral od x dx je x na kvadrat pola plus neka konstanta, ajde, napisat ćemo da je to konstanta c. Sad sledeća stvar koju možemo da uradimo je da ovo x da nam nestane sa leve strane, pa uzmemo celu jednačinu, podelimo s x, dakle y prim će biti jednako x na kvadrat, kad podelimo s x ostaće x, dakle bit će x pola, ili možemo pišemo aj sve jedno, jedna polovina x plus 1 kroz x puta c. Ajde, c ću ovako da napišem ispred. I sad šta je ovo y prim? To y prim je zapravo dy po dx, treba bude jednako 1 polovina x plus c puta 1 kroz x, pomnožimo jednačinu sa dx i dobijemo da je dy jednako 1 polovina x plus c puta 1 kroz x, pa sve to dx, onda izintegralimo levu i desnu stranu, imamo da integral od dy jednako integralu od 1 polovina x plus c puta 1 kroz x dx, integral od dy je y jednako 1 polovina integral od x je x na kvadrat pola plus konstantu c prepišemo integral od 1 kroz x je ln apsolutno vrednost od x i neka nova konstanta, ja kažemo c1, odnosno y je jednako 1 polovinu kad pomnožimo s ovom polovinom, to će biti četvrtina, znači bit će x na kvadrat četvrtina plus c puta ln apsolutno vrednost od x i plus c1 i ovo je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. Sada ovde imamo y sekundum minus y prim na kvadrat da je jednako nuli. Tu spuštamo red uvođenjem smene da je, na primjer, neko slovo c jednako y prim. Onda će bukvalno ovo y sekundum sada biti c prim, a y prim će biti c, znači bit će c prim minus c na kvadrat da je jednako nuli. Pa ovo minus c na kvadrat prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je c prim jednako c na kvadrat, a šta je c prim? To je dc po dx da je jednako c na kvadrat. Podelimo celu jednačinu sa c na kvadrat i pomnožimo sa dx, imat ćemo da je dc kroz c na kvadrat jednako dx. Odnosno, ovo c na kvadrat možemo napišemo i kao c na minus drugi dc, da je jednako dx. I onda možemo da izintegralimo levu i desnu stranu. Integral od c na minus drugi dc jednako integral od dx. C na minus drugi integral je c na minus 2 plus 1, kad se reši kroz minus 2 plus 1, da je jednako integral od dx je x i plus neka konstanta c. Odnosno, ovde ćemo imati c na minus prvi kroz minus 1, ajde to minus ću ovako da postavim, da je jednako x plus c, odnosno minus 1 kroz c je jednako x plus c. Sad ćemo to nastavimo ovde da radimo, da pomnožimo celu jednačinu sa minus 1
imat ćemo da je 1 kroz c jednako minus pa u zagradi x plus konstanta c. Sad ćemo to opremimo ovu jednakost da napišemo recipročno, dakle c će biti jednako minus 1 kroz x plus c. Sad želimo da vratimo ovu smenu, umjesto c ćemo pisati y', dakle y' će biti jednako minus 1 kroz x plus c, odnosno dy kroz dx će biti minus 1 kroz x plus c, pomnožimo sa dx, dy će biti jednako minus 1 kroz x plus c dx, integralimo levu i desnu stranu, integral od dy jednako minus integral od 1 kroz x plus c dx, integral od dy je y, ovdje možemo da uvedemo kod ovog drugog integrala smenu dx plus c jednako nekom slovu t, odnosno dx jednako dt, pa ćemo imati da je to minus integral od 1 kroz t dt, odnosno y će biti jednako minus ln apsolutna vrednost od t i plus neka konstanta c, odnosno y će biti jednako minus ln apsolutna vrednost od, u stvari stavit ćemo ovdje slovo c1, a ovo kad vratimo smenu bit će apsolutna vrednost od x plus 1 i plus neka konstanta c, i to možemo da uzmemo da nam bude opšte rešenje naše jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav!